probaću da budem veoma kratka, vezano za amandman koji ste rekli, o kojem sam ja govorila, da, ja stojim iza toga, možemo i da pročitamo taj amandman, vaša koleginica je taj amandman dala, na sreću mi smo taj amandman naravno odbili, zato što bi to zaista značilo da treba da legalizujemo, dakle, sve one koji su gradili posle donošenja zakona o ozakonjenju. Ja mislim da time ne treba da se bavimo, dakle, Srpska radikalna stranka, sigurna sam, to nema u svom političkom programu. Jedino što moja sugestija kao ministra građevinarstva, da gospodin Šešelj prijavi radove kad ih radi, znači na kući, dakle, zato što po zakonu o planiranju izgradnji, član 145, dužni ste da prijavite radove. Dakle, gospodin Šešelj je za građane Srbije kupio kuću u Hrtkovcima, kažu neki ljudi su mu pomogli, dao je za to 40.000 evra, to je ova kuća, koja između ostalog je izgrađena bez građevinske dozvole, nije i dalje upisana, a onda je umeđu vremenu uzeo i naravno uložio i neka, to je baš lepo, ozbiljne parice je tu potrošio, ali morate da znate da po zakonu o planiranju izgradnji on je dužan da to prijavi, da dobije odobrenje od opštine, da bi to uopšte mogao da uradi, to je pod jedan. Takođe je dužan i da to prijavi Agenciji za borbu protiv korupcije, što nije uradio, pa moja sugestija kao čoveka koji je ministar građevinarstva, da to ipak uradite, nemojte se brukati, jer pričate građanima Srbije o poštenju, o moralu, o svemu, a vaš predsednik radi ove stvari. Hvala. Hvala, potpredsednice vlade. Vjerica Radeta, izvolite. Ja ne znam ko je angažovao Zoranu Mihajlović da ovoliko reklamira Srpsku radikalnu stranku. Pa mi se baš radujemo da što više građana Srbije vidi taj radikalski objekat u Hrtkovcima, ali ne treba Šešelj da prijavi agenciji tu kuću, to je kuća Mihajla Šešelja. Za vašu ne treba, ne treba, ne znate zakon. Ne znate zakon, jeste vi prijavili one torbice od koje tri vrede koliko ta kuća u Hrtkovcima. I to treba da se prijavi. Vrednost torbice od 7.000 evra treba da se prijavi takođe agenciji ako niste znali. A vi to niste uradili. Dakle, kuća u Hrtkovcima koju je kupio, koja je kupljena na ime Mihajla Šešelja, je u fazi završetka legalizacije, mislim da je, jeste, gospođo Mihajlović, vidim da dobro pratite, ali niste ipak u toku, jeste, agencija koja to radi je to dovela do kraja, ali u svakom slučaju je prijavljena kao i svi drugi nelegalni objekti, ali vaš problem jeste što je ovo zakon o rušenju i što vi želite da rušite, a znate što želite da rušite? Zato što želite da rušite pre svega objekte oko Niškog aerodroma, da biste vašim NATO prijateljima pomogli da na taj način proteraju društvo srpsko-ruskog prijateljstva koje je vama kost u grlu. To je vaš problem, ali džabe vam. Srbi vole Ruse. Srbi ne vole Skota džabe, vi ga volite i par nekih oko vas, ali ne vredi vam, ne vredi vam. Znate, mi nećemo prestati da govorimo na ovaj način i o vama i o vašem delovanju i dobro je što je očigledno to sve bliže i stavovima Aleksandra Vučića i očigledno jeste tu negde u fazi da vas makne odatle.